Jutri si je tokom ogromne svađe Maja Marinković i Bilala Bravić uletelo obezbeđenje koje je razdvojilo ljubavni par. Haos je ispao kada je Maja rekla da bi ponovo bila i da čeka Filipa Cara, a potom je Bilal spavao sa Majom Kovačević. Obezbeđenje nije znala da li će predržati Bilala koji je usrećao Majine udarce šutiranjem ili Marinkoviću koja nije gledala gde udara i prijete je tako je raskrvavila obraz Brajoviću kada je on tražio da se Maja diskvalifikuje. Nisam došao ovde da me neko krvari. Izbacite je. Urlo je Bilal. U jednom trenutku se ništa na snimku objavljeno na YouTube-u zadruge čulo jer se tada obraćala produkcija za drugarima koja je pokušala da smiri situaciju. A tada je i obezbeđenje dobila naređenje da izvede Maju iz bele kuće kako bi se smirila. Dosta. Ajde idemo, rekao je momak iz obezbeđenja. Prišliš i Maji. Gde da idem, rekla je on i nastavila svađu pokazujući da sklone Bilala, a ne nju. Napolje, rekao je on pokazujući da ide napolje da se smiri. A gde napolje, rekla je Marinkovićeva, da bi na kraju razgovor bio prekinut.